Za sve posetioce letnjih dana kulture 1. jula ekskluzivno jedna vest i za sve poštovaoce vašeg dela i rada. Nećete biti sa nama na književnoj večeri zbog jedne veoma važne stvari, a to je šta? Pre nekoliko dana su mi javili da sam dobitnik nagrade Vasko Popa, dakle moja knjiga Talas je zaslužila tu nagradu za ovu godinu, tako da je to je ta lepa vest, a uručenje je 1. jula baš na dan kad smo planirali ovaj razgovor i književna večer. Nama je drago da ste dobili tu nagradu i sve čestitke i naprosto vi kao da ste krenuli negde stopama Vaska Pope s obzirom na to da je on bio nagrađivan nagradama koje vi imate u svom opusu. Ja ću nabrojati samo neke. Tu je Disova nagrada, moram krenuti od nje zato što smo mi Čačani 2011. godine za celokupan vaš opus, zatim nagrada Branko Miljković, Zmajeva nagrada, Jefimijin vez, ima ih toliko, čini mi se da sve ne bi mogle stati na jedan papir. Šta za vas uopšte predstavljaju nagrade i koliki oni uticaj imaju na jednog pesnika u Srbiji? Pa s obzirom na to da je poezija danas na svakojakim marginama interesovanja javnosti, prosto i njen društveni značaj je za razliku od negdašnjih vremena potpuno nekako zamro. Nagrade jesu prilika da se nečije stvaralaštvo, a samim tim i poezija, na neki način osvetli, da dođe, makar na kratko, u nekakvu žižu javnosti. To, mislim da funkcija nagrada u tom smislu ima nekakvu presudnu ulogu da se, svetlost usmeri na poeziju koja jeste nekakva, ne nekakva, nego istinska esencija ljudske duhovnosti. Tako da nagrade, a pogotovo nagrade koje nose imena naših velikih pesnika, jesu vrlo značajne, tako i za mene sve što bih rekao ličilo bi na frazu i ono što se zna, ali zaista znači puno i u svakom slučaju obavezuje. Upravo ste rekli, nagrađeni ste za knjigu pesama Talasi, koju ćemo mi 1. jula i predstaviti zvanično čačanskoj publici, a u jednom stihu koji sam ja izdvojila kažete da je sve do onoga koji drži upravljač u svojim rukama. Pa da li uvek sve do onoga koji drži upravljač u svojim rukama? To je pesma zbog sveta, je li tako? Čini mi se da tu postoji nekakva ironična i autoironična ravan, da se može i tako čitati. Recimo da je važno ko drži upravljač, ali istovremeno tu postoji i mala zamka za čitaoce, pa i meni to u početku nije bilo jasno, ali kasnije kad sam odgonetao, dođe se i do toga ko recimo menja brzine, ko daje gas, ako je već reč o automobilu, ali sigurno je najvažnije ko izbjegava, ne znam, detektuje nekakve prepreke pre ono ko vozi i tako dalje, ko drži upravljač. Dakle, može se i tako posmatrati, u svakom slučaju nije sve do onoga ko drži upravljač, ali mislim da je jako važno i to jeste ironična postavka na neki način, ali jako važno ko drži upravljač, zapravo naši životi su određeni nečim. Neka je suštinski i to držanje upravljača i vera naša, onda zaista jeste presudno ko drži upravljač. Sigurno da nismo, što bi se ono reklo, sa ili bez navodnika, sa navodnicima ili bez njih vlasnici svojih života u potpunosti i nikad to nije bilo, niti može da bude. Utoliko je ta vera s kojom ulazimo u život i s kojom živimo, čini mi se, presudna za kvalitet tog življenja i za sve ono što se dešava. Dakle, nije to zbog sveta, sve je zbog pojedinca i zbog nas samih, a čini mi se da zbir onog najboljeg što ponudimo mi i do čega dospemo u sebi čini da i svet bude bolji nego što nam se čini da jeste i zapravo treba da bude bolji nego što jeste suštinski. Dakle, treba otkrivati ono najbolje u nama da bi on bio bolji. Jeste to zbog sveta, ali pre svega zbog pojedinca. A šta je onda za vas životna srž? Odgovor vjerojatno može da bude u više pravaca se grana. Prva asocijacija kad se pomene reč srž je recimo koština srž. Pada mi to na pamet, a znamo kako je ono dobro zaštićena u našem
telu, dakle u središtu kosti koje štite, a znamo i zašto je to tako, ona proizvodi sastojke krvi, a znamo i koliko je krv, dakle, važna. Dakle, ono što je najdragocenije najviše se i čuva. Recimo da je nešto što je dragoceno za svakog pojedinca, to nešto drugo, ali recimo da je, može srž da bude i ono što za čim tragamo, a nije izrecivo, recimo to možda bude i sigurno jeste, ali suštinski, dakle, porodica, nekakvo okruženje, ne znam, srećna zajednica u kojoj živimo, sve to možda bude suština i sigurno jeste, kažem, ali sigurno je ona potraga za neizrecivim i za onim što je najdublje u nama, što je zaštićeno kao, eto, rekoh, koštana srž i ono što je jako važno za funkcionisanje tog biološkog organizma, u nekom smislu traganja za sobom, dakle, može da bude bilo šta, ali sad je to ono za čim neko pođe i čime se odredi suštinski. Cezarija Vora je u tom razgovoru koji sam čitao rekla da je za nju more. Dakle, i more može da bude metafora, istinski i jeste za nju i za stanovnike tih, ne znam, njenih zelenorodskih ostrava, to jeste. Za nekog drugog je neka planina, bilo šta, ali to što je bilo šta treba štititi kao što se štiti nešto, jel da, najdragocenije, nešto nam je važno. Svakako. Evo, ja ću sada iskoristiti priliku da kažem da u pesmi Bilo bi isto, lirski subjekat kaže: ponosan sam na sijaset odluka i postupaka da ih nema. Spokoj bi prožimao telo, ali bez njih život ne bih smatrao svojim, bio bih drvo, kamen, bačen u travu, uz to drvo. Na koju svoju odluku ste vi najponosniji? Pa možda i da nastavimo onaj odgovor od malo pre, mislim najpre na one odluke kad sam stvari imenovao i nazvao pravim rečima. Čini mi se da je to, bez obzira na cenu, reći istinu u nekom času što nije uvek najmudrije, nije najpametnije, zato i kažem da bi bio spokojniji da nije bilo tako, ali sigurno kao nezamisleno biće čovek reaguje kako reaguje u skladu sa svojim etičkim poimanjima, ne znam, svakakvim drugim obrascima koje je stvorio, usvojio i tako dalje. A te odluke, kad kažem da sam, kako bih rekao, ponosan na neka imenovanja, dakle, nazvati stvari pravim rečima, možda Ivan Vlalić ima jednoj pesmi, zove se Beleško poetici, recimo jednu prostu istinu, kao neku vrstu naloga, a vinu reći vino, hlebu hleba, voljenoj ženi reći volim te. I recimo da je to dovoljno, sve izvan toga je te proste istine, sve izvan toga se može vezati na to. Kad znamo i šta su i hleb i vino i šta konačno jeste ljubav između, ne znam, dva bića, pa bila to, ne znam, žena, dete ili recimo neko ko nam je blizak. Mislim da može da stane u to. Te odluke su važne. A recite mi, kakva je situacija danas u Srbiji i gde su pesnici u odnosu na pisci i da li postoji razlika? Kakva je situacija sa poezijom? Da. Pa, mislim da imamo odličnu poeziju. Nažalost, nije tako puno toga u Srbiji danas tako kvalitetno kao poezija. Moguće da poezija crpi iz krhkosti u drugim oblastima, iz destrukcije koja je svuda oko nas, crpi nekakvu snagu i za svoj stalni uspon. Mislim da imamo sjajnu poeziju i recimo i odnosu na neko regionalno okruženje, odnosu na evropsku poeziju, imam nekakav uvid. A kome je bolje, pesnicima ili piscima, proznim, jel da? Pa recimo da ni njima nije sjajno, kulturi uopšte, svedoci smo i poslednjih dana, nije dobro u Srbiji, nikad nije ni bilo. Pitanje je gde je dobro. Valjda svet jeste takav što kulturi nikad nije dobro i ona se stalno trudi kroz, dakle i poezija tako, kroz stalnu borbu za kvalitet, za nešto bolje, da nadomesti sve te neimaštine koje je prate. Dobro je u smislu tiraža, nema velikih tiraža, osim ako nije reč o izrazito komercijalnim
delima, ima ih, znate vi, znamo kako su to dela i šta se prodaje, šta se čita. Mislim da je dobro da se čita bilo šta, ali baš, eto, sad ne mogu do kraja da budem siguran u to, a volio bih da se čita poezija. Poezija ima nekih svojih, recimo, znam iz sopstvenog iskustva da poezija uprkos svemu i kad ne mislimo da ima čitaoce i važno da ih ima, recimo, u ovom gradu ih ima sigurno 50-ak, u gradovima ove veličine toliko, možda i više, eto ja znam da ima 50-ak, to je sjajna stvar. I upravo u zbirci Talas metaforično uranjate u prirodu koja je svuda oko vas. Recite mi koliko je ona zapravo važna i u vašem privatnom životu. Pa, mislim, ne znam, niko verovatno ne bi, pa vrlo je važna, dakle, iz prirode učimo i o sopstvenom postojanju, stalno smo svedoci, recimo, kad se priroda obnavlja, onda se i mi obnavljamo, na neki način i zamiremo kad ona, pratimo te cikluse, ali stalno nas upućuje na to da ima obnove, obnova je u nama, naravno mi ne možemo da se obnovimo u fizičkom smislu, ali u nekom intelektualnom, duhovnom zaista možemo i recimo svakog proleća crpimo to i tako da mislim jako su važni ti ciklusi i sve drugo što nas priroda uči, a zaista je mnogo toga. Mnogo je lepote svuda gde se god denemo, gde god krenemo, svuda kod nas je sve jedna sušta lepota, tako da ne znam ko može ostati ravnodušan prema tome, a ta činjenica jeste sigurno pokretač i za svako stvarilo što znamo kroz istoriju svih umetnosti, koliko je priroda zapravo bila osnova za svakovrsne nadgradnje kod kompozitora, slikara, ne znam, kod ljudi koji barataju rečima i tako dalje. Koji je to talas kojeg nema, a neprekidno preti i možda se odnosi na vašu zbirku Talasi, a možda i na život uopšte? Tu je recimo reč o tome neizrecivom. Mi stalno govorimo da poznajemo sebe, ubeđeni smo u to, a vrlo često se iznenadimo kako u nekim situacijama reagujemo drugačije nego što istinski bismo, da smo bili trezveniji, ne znam, pametniji, da smo znali kako će biti posledice i tako dalje. Moguće da je to taj talas, ono nešto zašto mi ne znamo da postoji, a treba ga držati pod kontrolom. Ako ne znamo da postoji, onda to nije ni malo lako. Međutim, to jeste suština nekakvog kvalitetnog opstajanja u životu. Ne mislim bukvalno opstajanje, nego situiranje sebe kao biće koje ima svakojakih suština. Dakle, tragati za onim što je na neki način izrecivo, zašto i ne znamo možda da postoji u nama ili u drugima i gledati da se to kad je loše predupredi, a kad je dobro, naravno, da izađe na površinu. Naravno, u onom banalnijem, svakodnevnom smislu, čuvati, taj talas je stalno kod nas. Ne znam koliko ratova je počelo od neslanih šala ili običnih šala, pa se te čarke ili verbalni prepucavanja pretvorili u, ne znam, pomore. Milioni ljudi su izginuli zbog, u startu je to bila obična igra i tako dalje. Dakle, to je ono, taj talas koji, a da se znalo da će biti, kako će biti kad se sve okonča, naravno da te šale ne bi ni bilo, ili bi ta šala bila prevedena u nešto drugo. Takođe, u odnosima između dva bića, ne znam, banalna stvar raspali takve neke emocije, eksplozije svake vrste, tako da eto, mi ne znamo kako su sva talasanja u nama, a fakat je da stalno prete. Sve do ono kad, ne znamo, autobus izađe iz tunela i naiđe na mokar kolovoz i 10 tragedija i to je nešto što, nažalost, eto, stalno preti. A možda mogu biti i neka lepa i pozitivna talasanja i da tako završimo ovaj razgovor. Pa naravno, mislim da njih ima još i više i da svikli na njih često ih nismo ni svesni, tako da tih talasanja prosto mislim da čovjek i zna da mu ta lepota nekako i pripada, jer praktično on je uz prirodu koja je okolo, on je i proizvodi. Tako da
ali često se treba, i on preti na jedan drugi način, ta lepota preti na jedan drugi način, a naravno treba je prepoznavati, samo to, a ni to nije lako.